Socijalističke partije Srbije, pre toga Savez Kulica, čiji smo mi naslednici, je na vlasti prije do 45. godine prošlog veka, sad jednom 3-4 godine kada smo bili u opoziciji ovde, a onda smo 2013. godine došli zajedno sa Vasićem da vodimo ovaj grad. Onaj ko ne živi ovde, ako dolazi za 2-3 godine pa na vrati u Pirotu, može da vidi ono što mi ne vidimo u Pirotđanici ovde. Može da vidi da je Pirot stvarno počinje da bude jedan proevropski grad, gde više mladi ne žele da beže iz grada, već žele da ostanu, da školu u sebe dolaze ovde. Na našu sreću imamo i Tigar Tires koji raspisuje konkurse na celoj teritoriji Srbije, pa ljudi sa porodice dolaze ovde i tu žive, tu im se deca školuju, što je meni posebno drago. Da ne nabrajam sa šta smo sve uradili, to se i vidi, sigurno ste mogli da čujete, to je pozamašno, ja bi jednu svesku mogu da napišem da šta smo sve od 2003. godine počeli, šta smo zatekli, a šta sad imamo. Normalno, ja sam ovim da može bolje i trudimo se, evo sad pravimo budžet za sledeću godinu, da ono što nismo radili do sada, da pokušamo to da privršavamo. Jer mi smo obećali da ćemo skoro svako selo biti asfalta, da će svaka ulica u gradu biti asfaltirana, da ćemo napraviti bazen, uradili smo sportsku halu, šta još se nismo uradili na stvar, pa evo okej, pogledajte tvrđavu, mislim ono stvarno je promenjeno. I mislim da kad odemo bilo gde, budemo hvaljeni. Pirot se sada pozitivno tretira ne samo kod nas u Srbiji, već i u Evropi.